Danas je 2. april, svetski dan osoba sa autizmom. Udruženje MNRL nizom aktivnosti obeležava plavu nedelju, nedelju posvećenu podršci osobama sa autizmom. Danas, na ovaj dan, okupili smo se ovde u našem prelepom parku na Kaleu da zajedno sa učenicima 2. razreda osnovne škole Sveti Sava obeležimo ovaj dan. Učiteljica Vesna Lazić pruža svestranu podršku dugo godina udruženju i pruža vršnjačku podršku koja je jako potrebna svoj deci sa razvojnim smetnjama i deci sa autizmom. Potrebno je da budemo svestrani, da razumemo decu, ne samo da ih podržimo na ovaj dan, nego da budemo uz njih svakog dana i damo im mogućnost da svoj potencijal razvijaju.